Saša Ranković, bubnjar Rambo Amadeus benda, dolazi nam u Leskovac 20. septembra. Saša, šta posetioci koncerta u Leskovačkom narodnom pozorištu mogu da očekuju? Dobar dan svima. Pa, mogu da očekuju svirka Rambo ovde, mislim, niko od nas ne zna šta će, kako će to tačno da izgleda, jel? To pouzdano znam, čak ni sam Rambo, mislim, jer te svirke sadrže neki dobar deo improvizacije. Ja samo imam očekivanje, dakle, nadam se da će sve u svemu da bude dobra svirka u smislu atmosfere, jel? I kako će ljudi na to reagovati, ali to ne možemo da znamo dok se ne desi, jel? Vi ste i profesor filozofije u prvoj Kragujevačkoj gimnaziji. Koliko vam sviranje na koncertima i taj malo opušteniji način života pomaže da bolje razumete svoje učenike u tim nekim najosjetljivijim godinama? Aha, da, u smislu da me doza neozbiljnosti kvalifikuje kao da ih bolje razumem. Pa možda samo u tom segmentu, eto što sam deo te, kako da kažem, kakvi smo već kad smo tinejdžeri, jel da sam uspeo to da zadržim, jel, preko muzike i generalno neki, jel, taj odnos. Međutim, ne znam, ja mislim da većina mojih učenika, sigurno sam i ne znam da ja imam neku muzičku karijeru. Aha. Znam da neki dođu do tog saznanja, pa su, kako kažem, sviđaju se te ideje, ali to su već neki, jel, klinci koji već sviraju, da se bave muzikom, jel imaju neke svoje, što da kažem, pa su onda oni to otkrili, pa eto, to je. Ali generalno, to mi nije u, kako da kažem, ne ističe to. Nije neka tema na časovima, da. Da, naravno. Dobro, kada ste vi počeli da svirate bubnjeve i ko su vaši uzori bili, koji su još uvek? Pa, počeo sam sa, nakon osnovne škole, početkom srednje, išao sam kod Kepe na časove, jel? Legendarnog gumnjara grupe Smak. Mi u Kragujevcu smo imali tu privilegiju da možemo Kepe na časove. Kepe je moj prvi učitelj i, tako sad da kažem, ali dobra, bubnjarski je festival, pa imaću razumevanje od kolega bubnjara ili ko će gledati. Dakle, standardno ništa, to je bio početak 90-ih, nabavljao sam neke VHS kasete sa videoškolama, naravno slušao muziku, slušao neku radio emisiju sa te jazz na Radio Beogradu, snimao na kasete i slično, mislim, klasika. Što se idola tiče, također nema tu nekih specifičnih, tokom godina sam razvio, kako kažemo, neke, odbacio delom stare uzore, jel, kako sam se ja verovatno sazrevao kao bubnjar, jel, prihvatio neke nove načine sviranja, koga sad tu, ne znam, mogu bi da pominjem imena u bubnjarskom svetu, ali da li je to Steve Gadd, vek slično, i kasnije, ne znam koga sad mogu da pustim ovog malog uvek, Marcus Gilmora, jel, i da to slušam do besvesti, koliko sam oduševljen kako svira, recimo, taj tip. I tako, to su u našem bumjerskom svetu prilično sve, dakle, opšte mesto, u smislu zna se ko je tu, ko dobro vlada instrumentom i ko može da inspiriše tu bumjersku zajednicu. Vodite vrlo dinamičan život, kako usklađujete svoje obaveze i da li nešto trpi? Jer uvek moramo nešto da žrtvujemo, ne može baš sve da funkcioniše kako treba. Da, zanimljivo pitanje, pa ne znam šta trpi, ne znam. Trudim se da budem odgovoran što se tiče porodičnog života, odgovoran što se tiče ovog muzičkog, jel, ili saradnje sa Rambom, ili sa mojim ovim autorskim bendom. Možda najviše trpi, eto, ako je tema bubnjara, dakle, moja, pošto sam pre tog zaposlenja koje ste pomenuli, jel, u prosveti, ja sam držao časove bubnjeva i bavio se tom edukacijom, pre svega samo edukacijom, jel,
studiranja tih raznih nekih knjiga koje sam nabavljao i raznih žanrova bubnjarskih, uvek me zanimala te žemetno muzike i ti egzotični ritmovi. I onda sam uporedo sa tim uvek imao učenike i u okviru Doma omladine Kragujevačkog držao radionicu bubnjeva i slično. I to sam prestao da radim već koliko, 10-15 godina, sad sam opet pomalo počeo da... tako da, u tom smislu, ako se tu pogledaju, dakle, možda to trpe u smislu da te ideje neke koje sam razvio ili neki, kako da kažem, pogled na tu bubnjarsku problematiku, skoro mi je to jedan kolega muzičar sa kojim sarađujem, skrenuo pažnju, pa mi je nešto rekao, ali ti si sve to objasnio, misleći na neki moj generalno pristup, ne znam, ovim afričkim ritmima, kako ja objašnjavam, jer to mi je uvijek bilo fascinantno, dakle, kako sviraju i uopšte generalno taj mikrotajming, te metričke stvari vezano za te narodne muzike tipa Brazil, Kuba, Zapadna Afrika, Severna Afrika, orientalne ovom, Indici, jel? I onda sam tu pomislio da da, kao da sam nastavio to da radim, verovatno bi to, kao kažem, sad uobličio neku, neki, ne znam, sistem ili neku... znači, govorim samo o aspektu koji se ne tiče sviranja, nego samo tiče tog pedagoškog rada, jel, u okviru. Pošto znam da i u Leskovcu ta ekipa koja organizuje, mislim da tu postoji neka školica bubnjeva, šta već, ali da. Uopšte po Srbiji postoje ljudi koji se time bave, sad već ima i literature koje... E, u tom smislu, ako to gledam nekako, pokušam gledam sa distance, tu sam mogao možda da, kao ne, ali mislim, daleko od toga da žalim uopšte, ne, nego, eto, kad ste pomenuli to zanimljivo pitanje. Da. To neko trpljenje. Da. Rekli ste mi, ako je to sad tačno, da sam ja dobro čula, da ste vojsku služili u Leskovcu, ili tako? Da ste... Jesam, da, da. Dobro, pre koliko godina, to kad je to bilo? Bilo davno, pa pre 2003. četvrta, recimo, 20 godina. Znači, ovo je sad prvi dolazak posle vojske u Leskovac. Ja mislim da da, nisam siguran, ali mislim da da, nisam. Da. Nisam. Mene uglavnom, mislim, svirka, jel, natera da negde odem i mislim da u Leskovac nisam dolazio ni od ekipi. A kao bubnjar, šta mislite o Drum Doom festivalu koji se evo već 13. put održava u Leskovcu? Čuo sam, često sam i nešto, kao kažem, ispratio, međutim, nikad se nije desilo da sam ja slobodan i da mogu da dođem, mada je bilo tih, jel, kao neke kolege su mi, jel, idemo, ili, ali to se dosta nije desilo, tako da mi je drago što ću sad prvi put da, jel, uzmem učešće da nekako vidim bar delom, jel, tu atmosferu. I naravno da čestitam organizatorima na toj već tradiciji, jel, da se 13 godina pravi. Tako nešto što je nije lako održati, pretpostavljam, i naročito to što je stvar, jel, skrajnuta bubnjarska posla ne zanivaju naročito nikoga sem nas bubnjara. Pa dobro, ali ima vas dosta. Pa da, ima nas, da. Hvala vam puno, mislim da smo rekli... Možda, izvini, Milica, malo upravo kad sam rekao, delo me zbunilo to tvoje pitanje šta sam zapostavio, ali delom ovo što sam pomenuo što se tiče edukacije uopšte bubnjarskih, hteo bih da pomenem svoj sajt koji sam uradio, zato što mislim da može da bude koristan. Mladim ili starim bubnjarima je svejedno, ali uglavnom je neka bubnjarska tematika u pitanju i ja sam tu sad, sajt je monoritam.com. monoritam.com i tu mogu da čuju neke stvari, mislim da će im biti zanimljivo. Čak sam napravio nešto, jer nisam to vidio kao neke kao lekcije. A bubnjarske lekcije kao u stihovima, jel, poeme, pa sam ih onda pomoću veštačke inteligencije uglazbio da slušamo pesmu i slušamo te lekcije. U tom smislu mi je to bilo zanimljivo da li to može da funkcioniše kao uopšte forma, tako da eto, pozivim bubnjare da to čekiraju i eventualno daju neke utiske. Eto, interesantno. Hvala još jednom, Saša. Znam da se spremaš za popodnevnu smenu i za rad sa svojim učenicima. Vidimo se 20. septembra u Leskovcu. Vidimo se, radujem se da ćemo da se družimo. Pozdrav svima. Prijetno.